Dobrodošli u moj novi video. Danas spremamo jedan ukusan, brzinski, domaćinski, domaći gulaš. A spremamo na sljedeći način. U šerpu gdje ćemo da kuvamo, na ulje propržimo crni lukac, onako da bude staklost i čim počne da menja boju, znači da je upržen. Spremimo meso koje ćemo da ubacimo u gulaš. Meso malo blago pouljimo i tek neposredno pred ubacivanje u gulaš malko posolimo, pa ćemo na kraj spremanja da doteramo ukus. Kad lukac ovako počne da menja boju, znači da je spreman da mu se unutra ubaci meso, taman da se i ono malko zarumene, da uvati onako koricu, opnu, a unutra da se stane mekano, svako će se skuva posle. Promešamo ga najviše jedno pola minut i odmah ga nalivamo sa vodicu da se mnogo ne zaprži, jer ona neće bude ukusno kad se skuva. I promešamo ga da se sve to lepo sjedini, izjednači, meso ako se negde zalepilo razdvoji, dodamo vodu da bude obavezno iznad mesa, pokrijemo i puštimo ga jedno pola sat da hrčka. Povremeno otvorimo, promešamo, pogledamo situaciju i to je, nema tu mnogo nauka, samo strpljenje. Kad ovako voda se izjednači maltene sa meso, dodajem prvi put kašiku punu soli, ali znači kompletan gulaš posolim, zatim dodam papriku isto punu kašiku i to dobro promešam. Da se ujednači svuda paprika, so, pa tek posle toga prvi put probam da vidim gde sam na ukus. Nakon toga dodajem ovako za punu kašiku brašno. Ja sam siguran kako da ga umešam iz iskustva, pa ga dodajem direktno. Ako niste, prvo ga negde razmutite s malko vodicu, pa ga onda dodajte da se onako zgusti malo ovaj gulaš, da nastane redak. Dodate i papriku još ako vi nije dovoljno crven, sve zavisi od vaše želje, ukusi, afiniteti. I samo dobro mešajte da nastanu grudvice, to vam je u principu najbitnije. Kad se smanji ovako cela masa na pola šerpu, to je trenutak da dodate negde oko pola litre paradajz pirea, a može najdomaći s flaše koji ima. Paradajz sok ili pire dodajte ladan, taman da prestane tog momenta malo da ključa, dokle ga vi promešate, izjednačite u masu i posle će nastaviti da se kuva samo od sebe. Bitno da se mu temperatura srednja na ringlu radi. Još pola sata kuvajte i ručak je spreman. Što u ostalom na ovom videu možda vidite i sami. Bez mnogo muke i nauke, ručak ala teča, očas posla. Možda date neki pire uz ovaj gulaš ako volite. Testeninu, ja najviše ne volim da ga kvarim s ništa, ja dodam samo njega. Iskuskam ovu čorbicu smerak i zadem mesko, neki lebac pride koji voli, koji ne voli ne mora i ćao, puno stomače bate. Meso bude savršeno mekano, spolja onako baš kako treba, malo al dente, a vama hvala što ste gledali ovaj video, pa se družimo i dalje uz neke nove recepte i priče. Prijatno!